Dobroveče, ovo je TV Slagalica. Pretpostavljamo da ste se odmorili od novogodišnjih slavlja i želimo vam dobrodošlicu u finale TV Slagalica. Dakle, večeras i u naredne dve emisije ćete moći da gledate zaista najbolje takmičare u ovom ciklusu i da vam ih odmah predstavimo. Jovan Mišković na poziciji plavog takmičara, najbolji od svih 25-godišnjaka koji su se prijavili u ovom ciklusu. Jovane, ste spremni za finale? Ja sam i laskam što sam najbolji 25-godišnjak i prezadovoljan sam što sam u finalu. I protivnik je izuzetan takmičar, tako da mislim da će biti izuzetna borba. Pa mi ne želimo da vam laskamo, ali vi zaista jeste najbolji. Samo još želim da kažem, rekli ste da je učešće u slagalici ostvarenje sna za vas. A šta je onda učešće u finalu? To je nevjerovatan uspeh i nisam to očekivao stvarno kada sam se prijavio. Ali nema predaje. Bilo bi još bolje kada bi pobedio. Mnogo sreće večeras. Hvala. Na poziciji crvenog takmičara u finalu sa nama Petar Rogan. Dobroveče. Jeste vi dobro? I ja sam sjajan. Jeste spremni za finale? Pa ja nikad nisam spreman, ali se uvijek borim da to prevaziđem koliko mogu. I samo kažete da niste spremni, Petre, je li tako? Pa. Je li bila možda neka od novogodišnjih želja da se odnese pobjeda u finalu slagalice ili ne? Pa ja svašta želim za novu godinu, tako da ne bih sad o tome stvarno. Ne biste pred ljudima javno. Naravno, naravno. Mnogo sreće večeras. Hvala. Poštovani gledalci, eto, videli ste naše finaliste. Mi smo potpuno spremni, kao i oni, pretpostavljam i vi. Idemo na prvu igru. I naravno, finalne borbe počinjemo igrom slagalica. Takmičari biraju slova i pokušavaju da sastave što dužu reč. Vi sve to znate, izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Dakle, Jovanovo slovo su EZ, IJ, NJR, OU, NV, AD. Vreme. Vreme nam je isteklo. Jovan kaže? 10 slova. Odlično, Petre. 8. Da vas čujemo, Jovane. Razvodnjeni. Razvodnjeni. Je li tako? Vaša je bila? Doziranje. Dobro. Naša reč ima takođe 10 slova, ali je reč razdvojeni. Ajmo odmah na drugi deo igre. Petre, vaša slova su? Hvala. Stop, stop. Evo Petrovih slova TK. Stop, stop. R. Stop, stop. PU. Stop, stop. NP. Stop, stop. OZ. Stop, stop. S i vreme. Vreme nam je isteklo. Petre? Probaću 10. 10, odlično. Vi? 8. Jovane, 8. Sad ste samo zamenili, sada Petar ima 10 i da čujemo vašu. Prepunosti. Prepunosti, koja je vaša, Jovane? Propusti. Ovoga puta i naša reč ima 10 slova i to je reč prestupnik. Posle prve igre rezultat izjednačen, ali nismo ništa ni manje očekivali pošto smo u finalu. Takmičari su nam odlični. Idemo odmah na igru Moj broj da vidimo šta će se u njoj desiti. Izvolite. Hvala. Stop.
Stop, stop. Tražimo broj 31. Stop. Lepo, Jovane. Stop. 5, 3, stop. 7, 3, stop. 20 stop. I 75 možete koristiti da dođete do ovog broja. Može? Prekidamo vreme. Izvolite. Hvala. 20 plus 3 puta 3 plus 7 minus 5. To je to vama. 10 poena u ovoj igri. Mi smo računali ovako. 20 plus 3 plus 3 plus 5. Ajmo odmah na drugi deo igre. Petre, vaši brojevi su. Stop, stop, stop. 993 tražimo. Stop, možete stop, se poslužiti stop, brojevima 5, stop, 4, 3, stop, 4, stop. 10 i 25. Vreme. Prekidamo odmah. Da. U redu. Petre, izvolite. 4 puta 10 puta 25 minus 3 minus 4. Sada vama 10 poena. Mi smo računali na isti način. I posle druge igre izjednačen rezultat i sada svi čekamo da vidimo da li će igra korak po korak uneti neke promene u rezultat naših takmičara. Prvi korak je za vas. Može da ima veze sa zubima. Jovane? Možda mleko? Ne već. Most. Neverovatno. 26 poena za vas. Da, most je naš pojam, Petre, jeste. Da otkrijemo ostale pojmove. U jednom filmu je nedostižan, u nordijskoj mitologiji je duga, u Pupin ima svoj, Varolijev je poznati kao moždani, može da ima pilon, u drugom filmu je na reci Kvaj, dakle most. No, vama nisu ni trebala ova lakša objašnjenja. Vi to na prvom koraku rešite u igri, ili tako, Petre? Da, trudim se. Evo prvi korak za vas. Na zemlji postoji u četiri boje. Izvolite. Dalje. Jovan, dalje. Idemo na drugi. Može imati veze sa spokojstvom. Izvolite. Mir. Ne? Isto sam mislio. Idemo na treći. Možda vam bude lakše. Ima svoju zvezdu. Petre? Sreće. Ne. Jovane? Dalje. Nije vam olakšao. Idemo na sledeći. Ima svog psa. Izvolite. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Evo narednog. Ima svoj nivo. Mor. More. Ovoga puta ste dobili, odnosno osvojili, Petre, 11 poena. Da otkrijemo poslednja dva koraka koji glase. Mnoge države ga nemaju. Jadransko nam je najbliže. Videli ste, poštovani gledalci, sve poene u prethodnoj igri je osvojio Petar, što ništa ne mora da znači, jer još uvek smo maltene na početku, je li tako, Jovane? Tako je. Vi ste na potezu igre s kočkom. Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena nisu na mestu. Herc, herc, zvezda, zvezda. Dva pogođena. Herc, herc, dva karova. Isto. Herc, herc, tref, tref. Tri pogođena. Herc, herc, tref, skočko. To je to, poeni za vas. Na vas je red, Petre, izvolite. Hvala. Tref, tref, skočko, skočko. Dva put tref, dva put skočko, da vidimo. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Tref, skočko, pik, pik. Tri pogođena, jedan nije na mestu. Tref, pik, herc, pik. Tri pogođena. Tref, pik, karo, pik. Tri pogođena. Tref, pik, zvezda, pik. Tri pogođena. Imate još vremena za razmišljanje. Tref, pik, tref, pik. Biće da je to prava kombinacija. Jeste. Poen i za vas, Petre. Evo nas već kod igre Spojnica. Jovane, volite da putujete? Da. Imate neku omiljenu destinaciju gde niste bili, a želeli biste? Španija.
Španije. I možda ako osvojite ovaj ciklus, možda i odete. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Evo pitanje za vas. Spojite upečatljive turističke znamenitosti sa gradovima u kojima ili kraj kojih se nalaze. Raskrsnica Šibuja. Tokio. Tako je, Alcatraz. San Francisco. Odlično, ićemo dalje. Uvrnuti torzo. Sopot. Ne, Atomiju. Brisel. Tako je. Kafe Žrbo. Kafe Žrbo. Budimpešta. Grob Jima Morrisona. Pariz. Idemo dalje. Pijaca Bokerija. Barcelona. Odlično. Kriva kuća. Sopot. Jeste. Julijina kuća. Verona. Verona i Plešuća kuća. Praga. Praga i ono što je ostalo za Petra jeste samo uvrnuti torzo. Malme. Malme, tako je. I sad imamo nove spojnice za vas. Oblast je muzika. Je li to može da prođe kod vas? Proći će. Dobro. Proći će kao i sve ostalo. Naravno. Dobro. Krećemo. Đorđe Balašević, panonski. Mornar. Mornar. Smak šumadijski. Blues. Ovo je tačno. Jug grupa Crni. Grad. Ne. Oktobar 1864. Opet Crni. Lepter. Ne. Rambo Amadeus Sokolov. Grad. Ne. Darkwood Dub III. Dan. Ne. Kristali VIII. Dan. Ovo je tačno. Bajega plavi. Safir. Tako je. Vampiri plavi. Grad. Tako je i atomsko sklonište žuti. Kišobran. Kišobran. Ostalo je nekoliko da probate, nekoliko spojnica da probate vi. Jug grupa Crni. Leptir. Leptir. Oktobar 1864. Crni. Ples. Ples. Rambo Amadeus Sokolov. Greben. Greben i Darkwood Dub III. Babilon. Babilon, tako je. Situacija na tabeli se posle spojnica malo promenila. Postoji nekih 30-ak poena razlike. Dakle, utoliko je Petar bolji, utoliko ima više poena, ali to je svega tri tačne odgovore u igri Ko zna zna. Dakle, pogađajte, krećemo na igru Ko zna zna i evo prvog pitanja. Koja reka protiče kroz četiri evropska glavna grada na slovo B? Šta kažete? Dunav. Dunav, tako je, protiče kroz Beč, Bratislavu, Budimpeštu i Beograd. Evo drugog pitanja. U filmu Blizanci jednog brata glumi Arnold Schwarzenegger, a drugog, šta vi kažete? Danny DeVito. Tako je. Evo i trećeg pitanja. Kojim se romanom o andaluzijskom pastiru koji putuje u Egipat proslavio pisac Paulo Coelho? Ovo zna Jovan. Možda Alhemičar. Tako je. Poeni za vas. Idemo na četvrto. Koji grad u današnjoj Hrvatskoj je od 1920. do 1924. godine imao status slobodne države? Šta kažete? Dubrovnik. Ne već? Pula. Rijeka. Eto, nešto smo naučili. Idemo na peto. Prvu transplantaciju srca sa čoveka na čoveka Kristijan Barnard je izveo 1957. 1967. ili 1977. godine. Dakle, o kojoj godini je reč? Izvolite. 77. 67. Idemo dalje. 14. februara katolici slave Svetog Valentina. A kog sveca obeležava Srpska pravoslavna crkva? Mi slavimo... Svetog Trifuna. Tačno. Idemo dalje na sedmo pitanje. Koji pevač i pijanista je 1961. godine snimio najpoznatiju verziju pesme Hit the Road Jack? Jovane? Ray Charles. Tako je. Evo pitanje broj 8 za večeras. Kako se na slovo S zvao umetnički pokret čiji je predvodnik bio slikar Kazimir Maljević? Dakle, na slovo S je odgovor. Tačan odgovor je suprematizam. Evo i pretposlednje pitanje za večeras. Ono glasi, krđa je vrsta patke, vrane ili kokoši? To je vrsta patke i poslednje pitanje glasi,
Koji Čileanac je 1998. godine bio najbolji teniser sveta, iako nikada nije osvojio Grand Slam? Izvolite. Marcelo Rios. Tačno. I evo nas kod poslednje igre za večeras. Dakle, red je da otvorimo i asocijacije. Jovane. Hvala. A3. A3, vežbe. Dalje. Ko je vaše? A1. Kondicija. Kondicija, vežbe. Petre. Gimnastika. Ne. Jovane. A2. Taktika. Možda da trening. Trening. A konačno? Možda konačno meč. Ne, idemo dalje. Petre, birate polje. G4. G4, ovca. Konačno sport. Ne. G3. Gora. Klona ga crna. Crna, trening. Konačno tačka. Ne, Petar bira. B2. B2 radio. B emisija. Ne, Jovane. B1. B1 emisija. Emisija radio. Kolona B program. Ne. Petre? B4. B4 program. Emisija radio program. Dalje. Ko je vaš? B3. Ekran. Kolona B televizija. Tako je. Trening, televizija crna, konačno. Možda kutija. Nije. Hoćemo dalje? B4. Nosioci. Dalje. V3. Finale. Kolona V žreb. Ne. V1. NBA. Kolona V draft. Ne. V2. Ono playoff. Playoff. Šta vi kažete za konačno, Jovane? Ne znam, daj. Da probate vi? Daj. Daj. Dobro. Konačno rešenje ove asocijacije je serija. Trening se sastoji iz vežbi koje se obično rade u serijama, televizijska serija, play-off je obično sačinjen iz više serija utakmica i izraz crna serija. Malo nam je falilo da otkrijemo, odnosno vama dvojici da otkrijete konačno rešenje. Hajde da probamo da uradimo to u sledećoj asocijaciji. Petre, vaše polje? A3. Barbera. Da. B4. B4. Da. Pozorište. Kolona B predstava. Ne. B1. B1, Parsons. Dalje. Jovime. A4. A4, Šigula. Dalje. Petre. B3. B3, kros. Pod B, Toni. B je Toni, tako je. A konačno? Konačno, Montana. Pa svaka vam čast. Stvarno. Rešenje kolone A, Hana. Rešenje kolone V, Sjedinjene Američke Države. Rešenje kolone G, Bugarska. Konačno rešenje Montana. S tim što mih objasnila, Hana je poznata poema Oskara Davića, Rila je planina u Bugarskoj. I sve to, dakle, sve ove kolone čine konačno rešenje, poem Montana. I evo i objašnjenja, svetski popularna tinejdžerska serija Hana Montana. Tony Montana je kultni lik koji tumači Al Pacino u filmu Lice sa ožiljkom. Montana je savezna država u Sjedinjenim Američkim Državama i kao i grad i oblast u Bugarskoj. Zaista upečatljiv kraj ove emisije. Sada da vidimo rezultat. 93 poena osvojio Jovan, dok je Petar osvojio 134 poena. Petre, kakav finiš? Pa, sjajan finiš, da. Bili ste odlični, zaista, danas. Pa, trudio sam se koliko mogu, ali, kažem, dosta sreće je bilo, tako da ja mislim da ova emisija otprilike bila izjednačena, tako da vidjet ćemo već kako će biti dalje. Dobro, imate još vremena i prostora da pokažete svoje znanje. Još su dve epizode, da, ima vremena da se borba razvije. Upravo tako, upravo tako. Ja vam želim sve najbolje, lepo se odmorite i vidimo se sutra da nastavimo finale. Hvala. Jovane, 30-ak poena razlike, 39, je li tako? Da, pa... Nije nedostižno, je li tako? Nije nedostižno, ima još dve emisije što je rekao Petar i znao sam i ja drugu asocijaciju, ali bio je Petrov red. I ja mislim da je korak po korak odlučio kada u nekoj igri imam 0 poena, to ne sluti na dobro, ali trudit ću se da stignem i da prestignem protivnik. Ovaj rezultat ništa ne znači, a tek ćemo do kraja vidjeti ko je bolji. Tako je, hvala. Odmorite se lepo i vidimo se sutra. Hvala. Dragi gledalci, nadamo se da vam je bilo lepo i prijetno i uzbudljivo večeras i da ste nešto novo naučili. Mi vas svakako očekamo sutra da nastavimo finale ovog ciklusa. Prijetno!